jedan pravi dijalog između tri partnera, a svima nam je za cilj da se u Pirotu bolje posluje, da imamo bolji standard, da se bolje živi i da imamo veći broj zaposlenih. Na ovom sastanku smo razgovarali o nekoliko tema. Jedna bitna tema koja je bila inicijativa zaposlenih iz Tigra AD je da se na socijalno-ekonomskom savetu razgovara o stanju u Tigru AD i da se još jednom kontaktira država, da napravimo sastanak sa Ministarstvom privrede i da vidimo kakve su namere ministarstva o budućnosti Tigra, s obzirom da je i Tigar u većinskom vlasništvu države. Druga tema je bila o tome kako smo mi iz lokalne samouprave u proteklom periodu radili na temu lokalnog akcijnog plana za zapošljavanje, šta imaju naši partneri da kažu, da li imaju neke predloge, dakle predstavili smo im šta smo radili u oblasti poljoprivrede, merama aktivnog zapošljavanja, dakle mere za samozapošljavanje, mere za obuku stručnog kadra, razne druge vrste obuke, subvencije koje dajemo privatnim preduzetnicima za korišćenje kredita, kamata, program HELP-a itd. Dogovorili smo se o načinu i planu rada za dalji period, ide usvajanje budžeta grada za 2020. godinu. Svi predstavnici i članovi socijalno-ekonomskog savjeta će dobiti nacrt budžeta na vreme da daju svoje sugestije i mišljenja, dobit će planove i programe javnih preduzeća. Dakle, mi želimo da budemo potpuno transparentni i da, dakle, i javnost, širu javnost upoznamo sa budžetom i da čujemo šta predstavnici socijalno-ekonomskog savjeta imaju od predloga, da to na vreme posle toga odbornici usvoje u decembru i dogovorili smo se o daljim nekim temama i koracima koje će socijalno-ekonomski savjet raditi.